Cvet uspeha za ženu Zmaja već dugi niz godina se dodeljuje i dakle kandidatkinje su vrlo uspešne preduzetnice Beograda i šire. Jedna takva žena sa nama je u studiju, dakle Marija Slavković, dobrodošli, dobroveče. Hvala, dobroveče. I dakle vi kao preduzetnica, da li se srećete još uvek sa ovakvim predrasudama u narodu? Tačno je. I dalje se srećemo i dalje su žene mnogo manje plaćene za iste poslove od muškaraca. Susreću se sa brojnim izazovima. Teško je biti preduzetnica i pogotovo kada imaju porodice žene, to je izuzetno teško izbalansirati. Da. Kada govorimo o tipu preduzetništva, kako izgleda i zvuči vaša priča, odnosno kojim vidom preduzetništva se bavite? Bavim se poreskim savjetovanjem, računovodstvenim poslovima, već 10 godina radim, a 3 godine postojim na tržištu kao preduzetnica. Kako je taj put izgledao? Dakle, koliko je bilo teško u početku? Jako teško je bilo i potrebna je velika hrabrost krenuti. Kada nemate zaista ništa, morate da nađete i opremu za rad, ni dovoljno klijenata. To su zaista bili teški trenuci izboriti se sa svim tim izazovima. Da. Danas verujem da možete da podelite savete mnogim ženama i da kažete, dakle, to je najbolja stvar koju sam u životu uradila, bar tako vaše druge koleginice kažu. I jeste, zaista jeste. I to je taj trenutak kada nisam sebe više videla kao deo tuđeg sistema, kada sam želela da stvorim nešto svoje, da ostavim neki svoj trag. Da, i uspeli ste. Da, jesam i mogu reći da sa zadovoljstvom pomažem sada i ženama preduzetnicama najviše sa savjetima iz svoje oblasti. Da, divno. Mi sada i vidimo prošlogodišnju dodelu nagrade Cvet uspeha za ženu Zmaja. Vi ste, dakle, bili u konkurenciji ove godine. Sada, dakle, kako izgleda uopšte taj način prijavljivanja? Vi sami sebe prijavite, neko vas prijavi. Kako izgleda to selektovanje? Pa, mogu žene i same da se prijave, a i sa preporukom nekog drugog. Šta po vama znači ovakva jedna nagrada, dakle, za ženu koja je u vašoj koži? Znači puno, znači zaista vetar u leđa, podsticaj za neke nove poslovne poduhvate i da sam zaista na pravom putu. Vi kažete u jednom trenutku se više niste osjećali dobro u koži, dakle u koži nekog ko radi za drugoga. Šta biste posavetovali žene koje sada razmišljaju da krenu u put nekog samostalnog posla? Da budu hrabre, da ne odustaju kada je najteže, da zaista istraju na svom putu i uspeh je neminovan. Divno. Ova nagrada u Beogradu i šire je vrlo prestižna. Ove godine je dodela, kada će biti dodela organizovana? Kakva je situacija za sada? Dodela će biti organizovana večeras u 21 čas. Direktan prenos može da se prati preko YouTube kanala Udruženja poslovnih žena Srbije. Link za pristup možete naći na sajtu poslovnežene.org.rs. To znači da vi večeras nakon studija B odlazite tamo na dodelu i čekate zvaničnu odluku, je li tako? Da. Mi vam želimo puno sreće svakako. A recite mi, dakle, vaše iskustvo vezano za Beograd i šire, s obzirom da ovo je emisija koja govori o Beogradu, jesu li te predrasude manje u Beogradu nego u drugim sredinama u našoj zemlji? Pa jesu, ali i dalje je zastupljeno da žene još uvek nisu ravnopravne sa muškarcima. Šta mi možemo da uradimo da nam bude bolje? Da se borimo i da budemo jaki, da budemo žene zmajevi uvek. Dakle, to je negde i definicija ove nagrade. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i dakle, eto i neko ko se bavi, kako da kažemo, pravno papirološkim poslovima, može biti vrlo samostalan u svom poslu. Ne morate imati neku drugu vrstu delatnosti. Da. Hvala puno. Hvala i vama.